Zdravo, Massimo. Zdravo, Superkamionu. Superkamionu, pogledaj. Mislim da bi trebao pogledati što se događa Superkamionu. Hajde, Superkamionu. Amber ide u ovom smjeru. Zdravo, Amber. Superkamionu, trebao bi sa njom, za slučaj da treba tvoju pomoć. Wow, što se ovdje dogodilo? Moraš pomoći, Amber. Svi bi trebali do bolnice. Imaš li transformaciju za to? Aha. Wow, kamion nosač. Kakva odlična ideja. Pa idemo po svih Superkamionu. Ukrcajte se, ekipo. Dvoje su tu, dvoje je ostalo. Svi su ovdje. A sada u bolnicu. Čekaj malo, pogledaj ovdje. To je Billy. I čini se da i njemu treba pomoći. Superkamionu, znaš li način kako da ga okrenemo? Dobro razmišljaš. Da vidimo može li super bager okrenuti Billy-a. Hajde, Superkamionu. 1, 2, 3. Vuci! Blizu. Veoma blizu. Zamalo si uspio, Superkamionu. Ako mu pomogneš, definitivno ćeš ga uspjeti okrenuti natrag. Probaj ponovno. 1, 2, 3. Vuci! Jako dobro, ekipo. Vidim da se dobro osjećaš, Billy, ali bolje je da odeš sa njime do bolnice. Ali, što će se sada dogoditi? Prometna gužva. Moramo proći kroz nju kako bi došli do bolnice. Imate li kakvu ideju? Amber, jesi li smislila nešto? Pa što onda čekaš? Jako dobra ideja. Onda idemo. Na putu smo. Pazi! Otkuda ove bačve stižu? Ako ih ne maknemo, nećemo moći stići u bolnicu. Imaš ideju, Billy? Onda kreni naprijed. Čini se da je upalilo. Ali zašto mu i ti ne pomogneš sa super bagerom? Wow, kako si brzo maknuo bačve. Dovršimo putovanje. Sve je sigurno. Dobar posao, ekipo. U redu, sada se pobrini za njih, Amber. Ovo je slastan milkshake. Njami! Ha? Otkuda dolaze? Ovo je slučaj za Superkamiona. Vidi, netko je na brdu. Carl, moraš ga zaustaviti. O ne! Superkamionu, učini nešto.
Svi otiđite do Kerinog restorana. Ovdje se možete sakriti. O ne! Super kamionu! Pazi! Super kamionu, kreni! Udariti će ga! Jesi li u redu, super kamionu? Kako ćemo proći kroz vrata? Imaš kakvih ideja? Naravno! ST-3000! Učinimo to! Laser? Odlično! Gotovo je, Krokomilu! Ne tako brzo! Kukavico! Što? Je li to ponovno Krokomil? To je šala! Vidimo se ubrzo! Pokazuješ Matildi kako da poboljša brzinu za hitne slučajeve, Jerry? Jerry želi da ga loviš, Matilda. Wow, Jerry! Ideš prebrzo! Jerryjeva pedala za gas je zapela i ne može stati. Pozovimo super kamiona. Jerry podučava na trkalištu super kamionu, ali pedala za gas mu je zapela i ne može stati. Možeš li pomoći? Budi pažljiv, Chili. Ekipo, molim vas, maknite se sa staze. Nisi dovoljno brz super kamionu. Jerry je ipak trkači auto. Ide toliko brzo da je samo mrlja. Hoćeš li se transformirati? Mm-hmm.
Još malo i ulovio si ga super kamionu. Što je to bilo? Jerry ide unatrag. Ide prema toj rampi. Učini nešto super kamionu. O ne! Što beba Chili radi? Čini se kako će pokušati uhvatiti Jerrya. Možda će ti trebati ST-3000 za ovo. Sigurnosna mreža. Odlična ideja. Uspio si super trkaći autu, spasio si dan. Današnja lekcija je, kad je hitan slučaj, makni se u stranu i pusti vozilima za spašavanje da rade svoj posao. U redu, bebo Chili? Juriti ćeš do vatre jedan dan, ali još uvijek moraš poštovati sigurnosna pravila. Odličan posao, bebo Chili. Frank, Brooke, idete li na zabavu za Valentinovo? I ti baloni su prelijepi. Pazite, ekipo, maknite se. Budite oprezni. O ne, kamenje blokira put. Nećete moći do zabave ako je cesta ovako blokirana. Mislim da moraš otići po pomoć, Frank. Super kamionu! Brooke treba tvoju pomoć. Kamenje blokira put do zabave i Brooke se ne može probiti. Hajde, Frank će ti pokazati put. Odlična ideja. Bager je savršen za ovaj posao. Ne brini, Brooke, biti ćeš začas na zabavi. Točno, super kamionu. Krenimo na posao. Dobro obavljeno. Ponovno ste zajedno. Ovo je odlično. Ali hej, mislim da je vrijeme da odemo na zabavu. O ne! Kamenje ide prema zabavi za Valentinovo. Super kamionu, moraš nešto učiniti. Brzo! O ne! Pazi na ovaj kamen. I na ovaj. I na onaj. O ne! Nema smisla, super kamionu. I auti su u opasnosti. Moraš ih spasiti. Brzo, super kamionu. Nemamo vremena za gubljenje.
jako dobro. Super kamion stiže. Ne brini, super kamion te došao spasiti. I kako ćeš sada zaustaviti kamenje? Super kamionu, moraš brzo nešto učiniti. To je bilo tako blizu. Spasio si zabavu, super kamionu. I Frank i Brooke su isto ovdje. Brooke, što nije u redu? Naravno, izgubila si balone koje si ponijela za dekoraciju zabave. Mislim da super kamion ima ideju. Dobro razmišljaš, super kamionu. Sretno Valentinovo, ekipo. Wow, pogledaj kako Jerry juri. Veoma impresivno, zar ne, Walter? Wow, wow! Ajme, to je bilo blizu. O-o, čini se kako vam treba pomoć. Pozovimo super kamiona na slučaj. Nešto nije u redu sa Jerryjem i Walterom. Ne izgledaju mi dobro. Dođi brzo. Evo ih, super kamionu. Oj, oj, izgleda da će nam trebati vozilo koje može liječiti. Wow, super ambulanta. Veoma cool. Zašto ne bi svjetlima provjerio Jerryjeve i Walterove oči i grla? Moć, kapa. Otvori širom, Jerry. Nije baš dobro. Balinda, mi ćemo. Što ne valja, Walter? Ne brini, super kamion samo želi otkriti kako da ti bude bolje. Zar ne, super kamionu? Eto ga. Sada kaži a. Ista stvar. Što sada? Medicinske maske. Odlična stvar, super kamionu. To će zaustaviti bakterije od širenja autogradom. O-o, ne izgledaju baš dobro, super kamionu. O ne, imaju i vrućicu. Mislim da ćemo morati upotrijebiti i ST-3000 za malo ekstra pomoći. Ne brinite, dečki, super ambulanta će vam odmah pomoći.
da. Na niskoj snazi zraka za zamrzavanje ih može ohladiti i spustiti im temperaturu. Genijalno. Ali možda bi je trebao prvo isprobati. To je malo prehladno. Definitivno smanji jačinu superkamionu. Puno bolje. Ok, spremni? Nema potrebe da budete nervozni. Super kamion će se dobro pobrinuti za vas. Wow, vidi ti to. To super kamionu, smanjio si vrućicu. Super kamion je u pravu, ekipo. Trebali bi otići doma i odmoriti se. Pozdravite mi brzo. Hej, vidim da vam je bolje nakon odmora. A Walter stvarno brzo uči. Izgleda kako si ponovno spasio dan, super kamionu. Dobro obavljeno. Vidimo se kasnije.